Svi ljudi, Mitik ovde, Mitik je te ovde. Danas ćemo da igramo Vlogger Go. Da, samo čas da nađem. U početku u igricu, vidim samo što se radi, iskreno ne znam ništa, ovde treba nešto da pokupimo. Upgradeujemo, aha, upgradeali smo. Okej, onda imamo ovde koji video smo izbacili, onda sam imao što pričao, o kuće to smo kupili. Daćemo sami sebi like. Tu smo pričali. Tako i tako i tako. Znači smo buki opasati, stvarno. O, neko nam je da nismo sami. Da. Ništa mi ovako da pulimo nekakav. U kući da... Još nešto upgradeamo, nemamo ništa, da imamo ovo. Švat? Što smo ovo dobili? Samo čas da imamo ka kući. A, ove kao slike. Jedan gem, tri. Dobro. Stat. Za šta ćemo uzeti? Ajde za... idemo. Pričamo. Punimo ovo. Imamo 4 minuta ovo da klikćemo. Ja. I, o, da, ja sam znači smanjio zvuk da bi vi dobro mene mogli da čujete. Ajde, moramo brzo sa... Izvinite, zbog buke u pozadini ako se čuje. Da, idemo. 2 dinara, ja, neko nas gleda, jedan s... To možda vidite gore kod pare. Moramo ovaj ne brzo. Rekord. Dobro. Samo čas. I... Ajde. Još malo. Još malo. Do kraja, to je. Do kraja smo uspjeli. 10, 10, dobili smo 7, 15, 0, 1. Dobro. Ipak smo dobili taj telefon. Neki robot, ne znam još šta je. Budi damo sami sebi like. I ovdje nešto smo dobili. Izvinite se stvarno zbog buke u pozadini. Dobro. Nešto smo sad uradili, nema ni veze. Ovo će biti stvarno kratak klip. 2 i 5 su što smo mi sve osvojili. 4. Ah, fuck. Mogli smo hvatimo kao neku kutiju. Onda ovdje imamo nešto za 150. Ja ništa nismo vatili. E, dođem. Kao ono što smo kupili za miš, za nekakvu podlogu. Onda došlo. A, to onako. Vat, šta je ovo? Niko ne gleda veze. Sada ćemo skupljamo za, ajde, za mačku. Moramo meče baš brzo. Baš brzo klikćem, ali 28 minuta samo da klikćemo. Ali, eto šta, mora se. Ja ću se prvo uroditi što brže da idemo. Nema ništa toga. Sada kad bude ovdje na 3 da idemo kao brže. Dajmo dpdd. Ali zato ćemo dosta zaraditi pare. Plus 460 dinara. U 4 kao subscribera imamo. What? Zlatna šolja. O, ovo baš brzo ide. Što je korisno. Ali ajde, dobro. Imali smo donekle. Uhvati dron. I ajde, dajmo, ajde da platimo. Već smo stigli. Finish. I dobili smo ovu mačku. Plus bonus. Je. Ne. Mačka, vlad. U redu. Kutija. Firebox. Imamo što smo dobili. Get! Je! I... Pedajmo. Koristi, koristi. Dobro, dobro. Eto ljudi, to je bilo to što se tiče samo...
Časod. Sad radimo. Pa dobijemo još malo prelijeta i eto. Samo ovdje da pridemo više. To je to. I eto ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Mi se vidimo vrlo, vrlo uskoro. Do tada, veliki pozdrav.